Knjiga je namenjena pre svega mladim vaspitačima, deci i roditeljima. Deca sada žive, da kažem, u sterilnim uslovima i veoma malo koriste prirodne materijale. Ja sam na sreću ceo svoj život provela u prirodi od samog detinjstva, koristila tu prirodu i htjela da to svo to moje znanje prenesem na decu. Znači, kroz rašetnje, obilaske, izlete sa decom, mi smo se posvetili prirodi, uočavali šta nas sve okružuje i unosili materijale u radni prostor. Deca su veoma bila srećna i zadovoljna, igrajući se ovim materijalima i stvarajući različite produkte. Bogatstvo prirode treba čuvati, jer mi samo odrasli, prvo odrasli treba da sačuvamo, da bi, znači, mogla i deca da to urade zajedno sa nama. Zajedno smo se igrali i uvek uživali u igri. Koliko godina radite u predškolskoj ustanovi? 28 godina već imam radnog iskustva u predškolskoj ustanovi Čika Jova Zmaj, inače radim u objektu Prvomajski cvet. Ovde je mnogo vaših kolega, čini se da je amfiteatar ove škole mali, da primi sve one koji žele da vas podrže ove večeri, ali hajde da pomenemo i one koji su pomogli da ovo ugleda svetlost dana, ovo vaše delo. Ideju mi je dala naš psiholog Kristina Potić, a tehničku podršku mi je dala moja pripravnica Milica Veljković, čiji sam ja bila mentor, i kada se spojila mladost i iskustvo, izrasla je, znači, i ova zbirka koja će biti veoma korisna za sve i za vaspitače, roditelje i decu. Ako možemo samo jedan mali detalj, šta je ono što vi, recimo, izdvajate iz te knjige, a da je veoma interesantno? Deci uvek sve interesantno što ih okružuje, zapitana su, zainteresovana, žele da istražuju, da transformišu, da nižu, da ređaju i sve ostalo što odrasli nikada ne bi mogli da urade.